Market. Ovo je prvi Univer u Beočinu, a 173. u Srbiji. Kompanija Univer Export ni ovde neće zaustaviti širenje. Naredno otvaranje prodajnih objekata planirana su južnije od Beograda. Ljudi danas žele da obave kupovinu blizu svog radnog mesta ili blizu mesta gde stanuju. Tako da je jako važno da im priuštite sve što im je potrebno, da im bude sasvim dostupno svakodnevno, da bi mogli da obave svoje kupovine onako lagodno i bez ikakve žurbe. Tako da je veoma bitno otvarati što više radnji, to vam je u stvari jedan od načina proširenja vaše maloprodajne mreže u svakom smislu, ne samo u teritorijalnom, već vaš rast podrazumeva i otvaranje nekih novih lokacija. Beočinci su u velikom broju došli da isprate otvaranje novog Univera i da kupe proizvode po niskim akcijskim cenama. Mi smo ih pitali koliko im je značajno otvaranje ovog prodajnog objekta u njihovoj opštini. Nije sam iz Beočina, ja sam iz Suseka, a dobro mi znači. Baš najbolje što se otvorilo, jer u Novom Sadu ima i tako morao sam uvijek odlaziti, a sada me je ovdje još bliže i dobro. Ja sam odlazila u Novi Sad Univer da pazarimo prehranu isključivo. Mnogo mi znači. Poprilično. Jedva sam dočekala, jer moja čerka inače radi u Novom Sadu u Univeru. Pa, mislim, bila sam koliko puta i zadovoljna sa proizvodima i sa cenom i sve mi je bilo. Jako sam jedva dočekala. Univer Export u Beočinu namenjen je pre svega porodičnim kupovinama, a snadbeven je domaćim i stranim brendovima. Na policama možete pronaći proizvode koje proizvodi Univer Export kompanija. Radno vreme prodajnog objekta je radnim danima do 22 časa, dok će radno vreme vikendom biti do 15 časova.